David Dragojević se danas osamio na doku i plakao. Njegova devojka Ana došla je da ga zove da joj se pridruži, što je on i uradio, dok je sve vreme imao nezadovoljni izraz lica. Kada ga je pozvala da sednu zajedno na travi, David je odlučio da ode do toaleta i ostavio je Anu samu. Njoj ovo nije prijalo, te se videla neprijatnost na njenom licu. Tada su se pridružili Brandon i Savo Perović. A onda se vratio i Dragojević, a vidno raspoloženi Perović koji je sve vreme pevao, hteo je da započne razgovor sa njim. Davide, šta ti se najviše dopalo u Americi? Upitao je Savo. Kad sam se j oko šipke, odgovorio je ironično David. Gospodin danas nije raspoložen za priču, dobacila je Ana Koreć. David je odlučio da danas bojkotuje program, te da bude ćutljiv i dao je opis sebe u trećem licu. David je ona stvar na biciklu. Kaže Savo da je izgubio identitet, ne zna ko je i šta je. Iskomentarisao je David u trećem rodu o sebi. Ti si identitet izgubio kad si ušao, ako ćemo realno. Šaljivo mu je odgovorio Savo.